Želimo vam dobroveče. Mi pokušavamo u ovoj našoj emisiji, a koliko uspevamo, naravno, na vama je da prosudite, da dovedemo u sumnju mnoge predrasude kada je u pitanju naš život, svet u kojem živimo, pa i naša razmišljanja o raznim ličnostima prisutnim u našem javnom životu. Večeras ćemo pokušati da dovedemo u sumnju barem tri predrasude. A evo da počnemo od prve, a to je da važi ubeđenje da nekim zanimanjima žene možda ne bi trebalo da se bave. Tako do nedavno kod nas nije bilo žena neurohirurga, sve dok se nije pojavila doktorka Mirjana Nagulić, naša prva žena neurohirurg, i mi smo zaista imamo posebno zadovoljstvo da je večeras pozdravimo u ovoj našoj emisiji. Mirjana, želim vam dobroveče. Dobroveče. Mi smo imali priliku da vas vidimo u sali operacionoj i zaista delujete izuzetno staloženo, smireno. Nekako se ne čini da imate tremu. Da li možemo zaključiti da vi nikada nemate tremu? Pa ja imam tremu. Dešava se da imam tremu. Mada, obzirom na godine rada, koje su sada već preko dve decenije sam u ovom poslu, mogu reći da je te treme sve manje i manje. Ona je verovatno u vezi i sa profesionalnim usavršavanjem, odnosno sa iskustvom koje čovjek stiče tokom toliki godina rada. To je što se tiče treme. Da li mi kad smo odlučili se da vas pozovemo, kad kažem mi, onda mislim na čitavu našu ekipu, mnogi vaši prijatelji, vaše kolege rekli su bit ćete iznenađeni, naići ćete na jednu gotovo krhku, tananu, vrlo ženstvenu ženu. I to je jedna od predrasuda da jednostavno nekako neurohirurg bi trebalo da bude možda grub, visok, snažan muškarac. Da li se varam? Pa mislim da se varate. Neurohirurgija je takođe posao za žene kao i za muškarce. Što se tiče tih fizičkih komponenti koje ste opisali, mislim da one danas ne važe, a pogotovo ne važe za hirurgiju uopšte, a pogotovo ne važe za neurohirurgiju. Neurohirurgija je danas, savremena neurohirurgija, fina disciplina. Pod tim fina podrazumevam vrlo minuciozan, precizan mikrohiruški posao kod gotovo najvećeg broja naših operacija. Posao znači koji ne zahteva mnogo fizičke snage, ali zahteva neke druge snage koju po meni imaju podjednako i muškarci i žene. Pa dobro, kako se vi osjećate zaista kada uđete u salu? To je bilo o tremi, čuli smo. Međutim, da li razmišljate tada o onome što ćete da radite ili su vam misli negde drugo? Kakva je priprema? Kako da ne? Misli moraju biti sve vreme usredsređene na posao koji radite. I to je vrlo važno, jer ukoliko nije tako, onda se ne može očekivati dobar rezultat. Misli moraju biti apsolutno koncentrisane na predmet rada. Da li je to da tako i dok perete ruke, dok vas oblače, dok stavljate masku, dakle i tada? To počinje praktično još od momenta kada pacijent biva poveren vama, da vi pokrenete dijagnostički postupak, otkrijete od čega je bolestan, vodite ga u preoperativnom postupku, operišete i naravno pratite kasnije. Znači sve vreme je koncentrisanost maksimalna, naravno najveća je u toku same hiruške intervencije. Da li ste vi bili svesni odgovornosti koja je pred vama kada ste odlučili da se bavite ovim poslom? Ne u potpunosti. Ja čak mogu da kažem da sam nekako slučajnim okolnostima, odnosno slučajem došla na neurohirušku kliniku. Zapravo kao završen student medicine imala sam nameru da specijaliziram neurologiju. Međutim, u to vreme, to je bilo leto 73. 74. godine, ja sam slučajno naišla na konkurs, odnosno na objavu konkursa za neurohirurgiju i tada sam razmišljala otprilike ovako. Počet ću sa neurohirurgijom koja je bliska neurologiji, veoma bliska, pa ako mi se ne dopadne, odnosno ukoliko ne bude me mogla da izdržim, jer već onda sam znala za tu predrasudu o kojoj pričamo, odnosno i sama sam joj bila sklona, onda ću naravno da prekinem taj posao i da pređem na nešto lakše. I tako je i počelo. A evo, traje već tolike godine. Taj početak je izuzetno zanimljiv iz raznih razloga, pa mi recite kakva je bila komisija i na kakav prijem ste naišli, s obzirom da zaista do tada kod nas nije bilo žena koja su se bavila tim poslom.
Sećam se da je komisija bila krajnje profesionalna. Njih su zanimale pre svega karakteristike školske koje sam imala, koje su bile dobre, jer ja sam studije završila sa vrlo visokim prosekom. Znači ono što se kaže, bila sam odličan đak. I to je bilo verovatno presudno. Imala sam utisak da su bili iznenađeni što se jedna žena pojavila na taj konkurs, ali nikakvih komentara nije bilo, niti pitanja u tom smislu, eventualnih preporuka, sugestija. Tako da je taj konkurs na moje iznenađenje protekao vrlo dobro. Ako mislite na onaj prvi deo konkursa koji je bio pred članovima komisije. Iza toga je bio susret sa ondašnjim direktorom neurohiruške klinike, profesorom Ilijom Nagulićem, koji je želao ponaosob da vidi svakog kandidata. I razgovor koji sam imala sa njim je praktično opredelio mene u odluci da ostanem tu gde sam konkurisala, odnosno da započnem da radim na neurohirurgiji. Profesor Ilija Nagulić, vaš sadašnji suprug, tada vrlo zreo muškarac, vi vrlo mladi, razlika između vas 25 godina i kreće saradnja, je li tako? Da. Da li ste tako rodili ljubav? Da. Da, u početku je to bila radna saradnja, a kasnije iz te saradnja i verovatno i drugih elemenata rodila se ljubav i naš brak. Kasnije su tu došle i deca, kojih je troje. Što je takođe druga predrasuda, da li žena neurohirurg može da, eto, ima i divnu porodicu sa više dece i da sve tako odlično funkcioniše. A pošto smo pomenuli vašeg supruga, doktora Nagulića, evo prilike da čujemo njegovo razmišljanje o ženama u ovom poslu. Pa ona je za svoj pol i za svoj poziv pokazala veliku doslednost i čvrstinu koja se može očekivati od žena. Zato što žene su stvarno, kada rade posao, one su često puta upornije, doslednije, preciznije, strpljivije od muškaraca. A nama je to bilo potrebno u toj profesiji. Žene samim tim ipak i krhkija. Da li mislite ne, da... Ne, vi se tu možda malo i varate. Žene nisu ni malo nemoćne, ni malo slabe i žene čak i bolje savladavaju poraze nego muškarci. Muškarci mogu da se razočaraju, da se deprimiraju, da se povuku, da pobegnu iz profesije, a žena kada oseti da taj posao od njega zavisi, da mora da ga obavlja, ona ga obavlja sve bolje. Čak i vrlo ženstvena žena. Čak i vrlo ženstvena žena koja može da uskladi tu svoju ženstvenost koja je u stvari privatnog karaktera sa onim što radi. Da li je vaša supruga takva? Pa ja mislim da jeste. Jeste, ona je pokazala veliko strpljenje u poslu i imala je jednu dobru sposobnost oponašanja. Oponašanja onoga što je dobro. U gestovima, u načinu rada, u pristupima i tako dalje. I mislim da je to bilo što je mene u stvari privuklo, jer sam ja onda počeo o njoj da razmišljam kao ženi, znate. Do jednog momenta je to bio čisto profesionalni kontakt, a u jednom momentu sam razmišljao, jer takva razmišljenja su sasvim normalna u kontaktima polova. Da, evo, ovo je bio vaš suprug, doktor Nagulić, i lepo on razmišlja. Vrlo bi bilo zanimljivo da kažete i vi kada ste vi njega primetili kao muškarca. Do tada je to bio samo profesor, direktor klinike, na neki način vaš učitelj. Međutim, šta je to vas privuklo? Pa prvi susret je bio u vreme razgovora za prijem. I taj prvi susret je bio za mene impresionirajući. Naime, ono što mi je posebno bilo drago, odnosno način na koji je on prikazao posao kojim ću se baviti, bio je krajnje interesantan i zanimljiv. Onda je on pokušao, ne ubeđujući me, ali da vrlo realno predstavi posao koji je do tada u mojoj glavi zamišljan kao jako težak, kao posao koji zahteva mnogo vremena, posao koji zahteva mnogo odricanja, posao u kome nema mesta za porodicu, za dom, za decu. Ja nisam bila spremna da se odreknem porodice i doma i zapravo je to bilo ono što me je opredelilo za, odnosno bi me opredelilo protiv. On je uspao naime da mi
prikaže ukratko posao koji može da obavlja žena, a da pritom ima sve ovo što je zapravo ono što žena treba da u svom životu ostvari. Tako da je već taj element, znači prvi naš susret bio za mene razlog da ja o tom čoveku razmišljam. Razmišljam na pozitivan način. Kasnije, po prijemu, po zajedničkom radu, po danima, nedeljama, mesecima koje smo provodili na poslu zajedno, uočavala sam naravno i druge njegove osobine. Koje su? Rodile. Koje su mene ovako posebno. Pa jedna izrazita muževnost, upornost, preciznost u radu. Veoma mi je imponovala njegova maksimalna profesionalna orijentacija. Znate, ja sam još uvek tih prvih godina sumnjala zapravo u same kvalitete, odnosno ne kvalitete, nego u karakter tog posla koji mi obavljamo. I bilo mi je jako važno da u nekome nađem uporište, stručno uporište, a upravo sam to kod njega nalazila. Videla sam da pacijenti dobro prolaze, da su pacijenti sa kvalitetnim preživljavanjem, da se operacije dobro odvijaju, da taj posao ima smisla, da je to dobar posao. On mi je to svakodnevno pokazivao, pa i druge moje kolege. I zapravo ja sam sticala neku vrstu sigurnosti u poslu, a sa tim verovatno i nekakvu emocionalnu privlačnost. To je i takvoj osobi koja mi pokazuje taj posao u najboljem mogućem svetlu. Vi ste sami rekli, ima dosta brakova u kojem su oba partnera lekari, međutim, zaista je redak slučaj da oboje budu u istoj specijalnosti kao što je to slučaj sa vama. Vaš suprug vam je vrlo brzo pokazao da eto, možete da funkcionišete maksimalno i na poslu, ali i kao majka, kako se to dogodilo? Pa, i vrlo brzo. Da, vrlo brzo. Vrlo brzo, ali ja bih htjela, ako smem da dopunim ovo odgovor na prethodno vaše pitanje. Znači, to je ono što se meni dopalo kod njega. A s druge strane, ono što me je sigurno mnogo privuklo njemu, to je upravo to da je on od samog početka pokazivao izrazito poverenje, odnosno ukazivao mi poverenje, verovao je da ja taj posao mogu da radim. Znate, ja sam znala, odnosno osjećala više da ću naići na poteškoće u smislu ona to ne može da radi, ona je žena. A on je iskazivao puno poverenje, stalno me je bodrio i to je za mene bilo veoma značajno. To je ta komponenta moja spram njega. A što se tiče ovog vašeg drugog pitanja, mi smo druge godine po mom dolasku sklopili brak. Iza toga su nam se rodila deca, imamo troje dece, devojčicu koja sad ima 20 punih godina. Imamo blizance, dečaka i devojčicu od 18,5 godina. Eto. Oni se bave ili ne medicinom? Da li imaju to u planu? Nameru ima dečak, odnosno on je sad ove godine upisao medicinu, brucaš je na medicini, devojčice ne. Da li je vama ikada zasmetala razlika u godinama? Ne, ne. Ne, nije mi smetala. Jednostavno o njoj nisam razmišljala. Mislim da smo našli mnogo toga zajedničkog i jednostavno o toj razlici u godinama ne razmišljamo. Bar ja ne razmišljam o tome. Da li ste se vi kada biste se vratili sa operacije njemu se poveravali, pričali o tome kako se dešavalo? Da li su vaši razgovori bili isključivo vezani za profesiju ili je bilo i nekih drugih razgovora? Da li je bilo uopšte vremena za nešto drugo? Bilo je kako da ne, ali je dobar deo tih razgovora bio u stvari o našoj zajedničkoj profesiji, odnosno onome što se dešavalo tog ili prethodnih radnih dana. Ali bilo je kako da ne puno vremena i za neke druge stvari. Ovo je jedna specifična profesija i pretpostavljam da deca koliko god danas ovako odrasli uživaju u plodovima vašeg rada, nekada su osjećali takođe ne prisustvo vaše u kući s obzirom da ste provodili vreme uglavnom u bolnici. Da li mislite da je to za njih bilo teško? Oni bi verovatno odgovorili potvrdno na vaše pitanje, a ja mogu da kažem da sam ja
sve vreme pokušavala, ne znam koliko sam u tome uspevala, i ne samo ja, nego i moj suprug, da svo slobodno vreme koje nam je preostalo posvetimo porodici i da jednostavno ono o čemu smo razgovarali, što smo radili, što je predmet našeg profesionalnog interesovanja, ostavimo u bolnici. Znate, trudili smo se, ne znam koliko smo uspevali, da ne pričamo o našem poslu kod kuće, mada to nije bilo uvek moguće. A deca su sigurno osjećala nedostatak našeg prisustva, njima nikad tog prisustva nije dovoljno. Pa, kada da već pominjemo samu profesiju, moramo da, naravno, popričamo nekim njenim karakteristikama. Jedna od osnovnih je da je to, dakle, nešto vrlo komplikovano, s obzirom da vi dolazite u susret sa najsloženijim kompjuterom na svetu, a to je ljudski mozak. Za nas laike to izaziva neko strahovanje, neki nelagodan osjećaj pri samoj pomisli da se dotiče. Pa, smo vašeg supruga zapitali da li ste se vi ikada uplašili. Pa da čujemo prvo šta on misli o tome. Strah je vrlo značajan element koji se javlja u takvoj primenjenoj medicini, kao što je hirurgija. Jer čovek je neposredno angažovan u akciji. Drugo je to kada vi dajete lekove i kada bolesnika posmatrate kroz jedan period, pa slobodno u krevetu ili kod kuće ili ambulantno. A drugo je kada ste vi nad bolesnikom i kada njegova cela sudbina, a i vaša u neku ruku, zavisi od toga kako ste vi postupili. Taj strah je prisutan naročito kod mladih ljudi i ako uspe da ga savlada, ako uspe da se ne oznoji, da se ne uplaši, to je već jedan test koji ga može voditi prema uspehu u karijeri. Čovjek mora da razvije u sebi antistres mehanizme koji se razvijaju više manje nesvesno u stvari, a može ih razvijati i svesno time što će sebe, svoje raspoloženja uskladiti prema situaciji. Recimo, ako je situacija teška, onda takve situacije će pokušati da savlada. Samim tim što vi savlađujete situaciju, vi se već oslobađate od straha. Samim što se borite protiv teškoće. Ali ako se prepustite elementima tog rizika koji postoji, onda možete da podignete strahu. Da li je Mirjana neustrašiva? Izvinite, da li je Mirjana neustrašiva? Mislim da smo je pitali jedan put, ona kaže da se uplašila više puta, ali da je izdržala. Da je izdržala u tim situacijama jer je pokušala da postupi po onom pravilu kako smo mi to nekada jedni druge učili, savjetovali. Potrebno je znati kada stati. Evo, ovo je zaista zanimljivo razmišljanje vašeg supruga, pa recite, eto, taj vaš doživljaj straha, znači, bilo ga ipak. Bilo ga je. Bilo ga je više ranije nego sada. Strah se, ne samo u našoj profesiji, nego uopšte, ja mislim, savlađuje iskustvom, znanjem i zamišljanjem i premišljanjem onome što vas očekuje. Znate šta, to je po meni individualna karakteristika da li će neko moći ili neće moći u datom trenutku da savlada strah. Prevedeno na ovaj naš razgovor žensko-muški, ja mislim da to nije specifična odlika žena ili muškaraca, nego ljudi uopšte. Mislim, iz toga bi se moglo reći da zapravo što si više iskusniji, to si sigurniji, a osjećaj nesigurnosti u sali može da bude vrlo, vrlo opasan. Mi smo učeni, ja mislim i naučeni, da se u sali osjećamo udobno. Čuli smo da slušate takođe i klasičnu muziku dok pacijent leži na stolu, da li je to tačno? Da, kada možemo, ne uvek. Različitih ukusa ima po pitanju muzike kao takve, a da li slušati ili ne, to kada možemo i ako možemo sebi priuštimo to zadovoljstvo, znači kao jedan dodatan element zadovoljstva. Ali važno je da se vi osjećate prijatno, jer sigurna sam ako biste pitali pacijenta da li bi
se prepustio u ruke hirurga kome je neprijatno iz bilo kojih razloga, on bi to naravno odmah odbio. Znači, da li ste... vama mora biti prijatno. Da li ste bili kad u dodiru sa ljudima koji bi razmišljali o tome da li bi prihvatili da ih operiše žena? Da li ste čuli takva razmišljenja? Da li postoji razlika u sigurnosti pacijenta kada ga operiše žena ili muškarac? Ja sam imala samo nekoliko vrlo izuzetnih situacija u kojima su pacijenti odbili da ih operiše žena, hirurg. Međutim, iskreno rečeno, skoro da se toga više ne sećam, mogu slobodno reći da nikada to nisam ni u podtekstu osetila, a pogotovo ne izgovoreno kao neka vrsta odbijanja. Da li je tačno da vi neurohirurgiju nazivate kraljicom hirurgije? Da, ja je tako nazivam. Ne znam da li će se ostale moje kolege sa tim složiti, naročito ostale kolege hiruzi koji su izvan ove naše specijalnosti, ali ja zaista mislim da je ona kraljica neurohirurgije. Argumenti za to su pre svega rad na najsloženijem organu u organizmu, čija je funkcija veoma, veoma složena i koju morate poštovati, znači osloboditi pacijenta njegove bolesti, a pritom sačuvati funkciju maksimalno koliko se to može. A zatim što je rad na takvom organu, posebno danas, vrlo usavršen. Tu je ta usavršenost počinje pre, uslovno rečeno, pre operacije sa vrlo kvalitetnom dijagnostičkom procedurom koja nam je danas na raspolaganju. Pominjem skener, pominjem magnetnu nuklearnu rezonancu. A zatim sve ono što nam stoji na raspolaganju u toku operacija, mikrohiruški instrumentarijum, upotreba mikroskopa, znači radi se vrlo, vrlo precizno, finim pokretima. Tako da nema primjera sličnog u ostalim disciplinama hiruškim da se radi tako fino na jednom tako složenom organu. Da li je taj toliko složeni organ za vas ipak i pored svih znanja nepoznanica? Kako da ne. Za sve nas je on još uvek jako velika nepoznanica. I pored svih znanja i pored najnovijih istraživanja, dakle uvek nešto novo može da iznenadi. Kako da ne. Mi o njemu saznajemo svakodnevno sve više i više. Čak u posljednje vrijeme vrlo zanimljive stvari koje sugerišu izvesna revolucionarna, da tako kažem, shvatanja ili saznanja, mijenjanja nekakvih razmišljanja od ranije. Ali, kažem, još uvijek smo daleko od punog saznanja o njegovoj funkciji i što on zapravo znači za nas. Pa jedno od tih revolucionarnih saznanja je također razmišljanje o tome da bi eventualno moglo da se izvrši transplantacija mozga. Pa da li je to izazov i da li vi mislite da je tako nešto moguće? Transplantacije mozga nisu moguće i verovatno nikada neće biti moguće. Međutim, transplantacija u mozak se obavlja već odavno. Ona je započela još sredinom prošle decenije. Naime, švedski profesor Erik Olof Backlund je prvi napravio transplantaciju tkiva nadbubrežne žlijezde u mozak pacijenta koji je obolao od Parkinsonove bolesti. To je prva humana transplantacija u mozak. Iza te operacije rađene su, još uvijek se rade operacije koje su sa tim principom u osnovi. U posljednje vrijeme se sa tim intervencijama nešto posustalo, ali to je sad druga priča. Da li ste vi profesionalno deformisani? Mi smo malo čas sedeli tamo u našoj šminkernici i ja sam barem možda također profesionalno deformisano primetila neki vaš produženi pogled u sve nas. Da li je tačno da vi nas nekako drugačije doživljavate i sagledavate možda eventualno neke greške, neke možda buduće bolesti i tome slično? Da li se vama to dešava? Iskreno govoreći, mislim da u izvesnoj meri ja sam profesionalno deformisana. To pokušavam da suzbijem, ali je verovatno da to nije dovoljno, da postoji nekakav podsvesni nivo koji vas, obzirom na dužinu posla koji bavite, vrijeme koje posvetite tom poslu, jednostavno čini da se tako ponašate i u razgovoru sa sagovornikom posmatrate neke njegove delove tela koji su u vašem domenu, da tako kažem, konkretno glavu, izgled glave,
neke karakteristike lica i tako dalje. To su neki podsvesni mehanizmi koji verovatno onda određuju i takvo ponašanje. Kad smo već kod karakteristika, volala bih da nam kažete šta čine najosnovnije i najvažnije karakteristike jednog dobrog neurohirurga, jer i o tome kruži jedna zanimljiva priča. Pa, to je stara priča, stari slogan koji smo i mi prihvatili učeći neurohirurgiju, a govorili su nam o njemu stariji naši profesori, a preuzeta je iz anglosaksonske hiruške prakse, gde se govorilo ovako: ako hoćeš da budeš dobar hirurg, to ne znači samo dobar neurohirurg, nego uopšte hirurg, onda moraš da zadovoljiš tri karakteristike: da imaš dobru glavu, da imaš dobro srce i da imaš dobre ruke. Engleski se to kaže 3H, head, heart and hands. Znači, moraš imati sve tri dobro da bi bio dobar hirurg. Malo pojašnjeno, glava to bi bilo u smislu znanja, u smislu profesionalizacije posla, odnosno onoga što radiš. Srce, kuraž, hrabrost u datom trenutku, a ruke, naravno, spretnost. Vi sve to očigledno imate, a zanimljivi su bili i komentari vaših kolega kada ste vi u pitanju. Da se ponovo vratimo na taj vaš vrlo ženstveni izgled, te duge, nežne prste i tome slično. Ka jedan od vaših kolega, nažalost pokojni doktor Nikola Sikulović, jednom je rekao: šta kažite to za naše gledalce? Da, to je bila jedna simpatična epizoda iz naših odnosa. Profesor Sekulović je bio na nekom studijskom putovanju u Sovjetskom savezu, ondašnjem. I kada se vratio, onako u svom neposrednom maniru, obratio mi se u jednom neformalnom razgovoru i primetio je da sam možda malo, bar po njegovom ukusu, bila tanja. I onda je otprilike ovako rekao: ja do jedna, kako to izgledaš? Pa ne smemo govoriti da si ti kod nas hirurg. A ja sam ga onda začuđeno pogledala i pitala profesora: zašto? Kaže: da vidiš kako izgledaju žene, kaže, u Rusiji. Krupne, kaže, crvene, svaka po 70-80 kilograma, pa operišu na minus 70. To je za mene bilo onako vrlo simpatično i između ostalog sećam se toga. Da li vi možete da kažete da su vaše kolege i vi ipak ljudi koji imaju jedan specifičan mentalni sklop, s obzirom da su odabrali ovako i rizičan i odgovoran posao? Kažem, uvek imamo u vidu da je mozak u pitanju, što zaista zastrašujuće deluje. Da li su to ljudi sa vrlo specifičnim osobinama, pored svih ovih koje smo nabrali, da biste bili dobri hirurzi? Pa, donekle, ali iako nisu imali taj specifičan mentalni sklop, on se vremenom i radom verovatno profilisao kao takav. Za druge ne bih mogla da kažem, ali sigurno da takav posao kakav mi obavljamo, ako i jeste težak posao, ja to ne negiram, određuje i kakvi ćete vi biti, naročito posle tolikih godina rada. I to je takođe posao koji je u konstantnom susretu sa smrću. Da. Pretpostavljam danas sve manje i manje. Međutim, kako je to osjećanje kada pacijent na vašem stolu umre? Nažalost, problematika koju se mi bavimo, ili kako bismo to stručnim jezikom rekli, patologija koju mi obrađujemo je vrlo teška. Naime, pacijenti koji su kod nas su teški pacijenti i smrt je česta. Danas svakako ređe nego nekada, i to upravo zahvaljujući svom tom napretku, čudesnom napretku koje je doživjela neurohirurgija. Ali ja vam mogu reći onako kako ja to lično doživljavam. Ja uvek smrt pacijenta doživljavam kao poraz. Uteha da ste učinili sve što je bilo u vašoj moći jeste tu, ali nije dovoljna. Posebno je teško kada je u pitanju dete ili mlad čovek koji je tek započeo da radi. I to je da živi, pardon. I to je upravo ono što je možda jedna od najvećih težina našeg posla. Da je čest... Ne toliko dugotrajnost rada, je li tako? Koliko najduže može da traje jedna operacija? Pa upravo to, da povežemo, da li se uopšte može težinom meriti smrt deteta ili recimo
jedan rad od pa i 15, pa i više sati u kontinuitetu u sali, to je nemerljivo. Težina u smislu težine posla. Znači, ta komponenta susreta sa smrću je vrlo, vrlo, vrlo teška. To se naravno individualno savlađuje u zavisnosti od osobe. Međutim, meni lično ona i dan danas podjednako teško pada kao i na početku mog rada. Vaš suprug kaže da vi gotovo nikada niste umorni i kada kažete da ste umorni, vi se odmorite za 15 minuta i to takođe kroz rad. Da li je to tačno? Pa, ja jesam i bivam umorna. I bilo bi dobro kad bih imala malo više vremena za sebe i za odmor u klasičnom smislu te reči, ali kad već ne ima vremena, a obaveze su tu, onda nekako gledam da to odmaranje bude kroz te obaveze koje su možda lakše po svojoj prirodi od posla kojim se bavim. Pa takođe kažu da ste vi žena koja ume i da napravi slatko, ali i da popravi neke aparate ili da namesti sijalice u kući, da li je i to tačno? Jeste. Yes, i to se trudim dešava. Se, da. Prva žena neurohirurg bavi se takođe i muzikom. Da li je zapostavila? I kada muziku ste muzikom počela? Muziku sam zapostavila, nekada sam se bavila. To je bila škola, niža muzička škola, Stanislav Binički na Senjaku. Svirala sam harmoniku, klavirsku harmoniku i završila nižu muzičku školu. Ali već dugo se ne bavim, aktivno ne sviram, ali volim da slušam muziku. Još jednom ćemo čuti vašeg supruga i još jedno njegovo razmišljanje, pa da čujemo šta je to. Znate šta, mi smo vrlo često bili u stanju da mlađima, pre nego što počnemo sa njima da radimo, da ih obavestimo da smo mi plaćeni i iznajmljeni i upotrebni da popujemo. Da popujemo čovjeku, da mu stavljamo primedbe, da se ne slažemo, da mu kažemo neki put i nešto grublje i oni moraju biti spremni na to. Mirjana je bila vrlo spremna da prihvati takve postupke. I to je tajna njenog uspeha, što je ona retko reagovala, kao što se to moglo desiti, recimo svuče rukavice, baci rukavice, kaže ja idem, napuštam, neću da budem više tu. Potrebno je mnogo puta malo ovako uraditi protiv sebe, protiv svog raspoloženja, protiv svog ponosa. Ponos je lepa stvar, ali ponos u poslu, naročito kada se taj posao obavlja delikatno, napregnuto, kroz duge sate, tu ponos otpada. Morate da se priklonite i da savete primite ili da ih uzmete tako da se to ne primeti, ali da budete vi taj koji je drugi po redu, a ne prvi, odnosno taj koji prima savet i koji se priklanja. Ovako je to u vašem profesionalnom životu, međutim, nas zanima takva emisija, kako je to u privatnom životu. Da li je i tu popovanje prisutno kada je vaš suprug u pitanju ili možda popujete vi? Ne, popovanje ovakvog tipa nije prisutno u privatnom životu. Nije ni prisutno moje popovanje. Mislim da je to jedan krajnje odnos, dve potpuno zrele individue sa svojim shvatanjima, mišljenjima koji su u najvećoj meri međusobno poklapaju i otuda naše slaganje, ali svako ima svoj način ili dobar deo toga je specifičan za svaku ponosu. On je nama rekao, to nismo snimili, ali da ste vi zapravo njega možda i nadmašili. Da li vi imate taj osjećaj i da li stvarno mislite da on tako misli? Kada je postao u pitanju? Pa on je to par puta rekao, ali ja mislim da je to njegovo supružničko preterivanje. O tome neka sude drugi. Ja to ne bih rekla. Možda da iskoristim ovaj trenutak da kažem, mislim da to nije samo moje uverenje, nego i uverenje kolega moje generacije, da ono što je činila generacija moga supruga se može u pravom smislu opisati rečima herojska neurohirurgija. Zašto herojska? Pacijenti su jako dobro u to vreme operisani i sudeći po onim tehnološkim mogućnostima koje su oni imali, jer tehnologija je za naš posao, kao što sam naglasila, vrlo prisutna, pacijenti su jako, jako dobro operisani i lečeni i kada se sve to poredi sa onim što mi danas imamo, može se apsolutno reći da su oni bili majstori svog zanata.
A kako će se ceniti naš posao, vidjet ćemo od onih mlađih koji iza nas dolaze. Mi smo vas upoznali u vašoj radnoj sobi. Ta radna soba bila je nekada radna soba vašeg supruga. I zapravo vi ste se tu upoznali. Da li vam to često pada na pamet? Da, veoma često. Sve me podsjeća na taj prvi susret. Vi ste takođe... To je najdraža prostorija na neurohiruškoj klinici za mene. To se zaista osetilo. Imali smo prilike da osetimo i taj osmeh i fotografije su tu prisutne, tako da u stvari vlada to prijatno osjećanje i za prisutne kada se nađu u jednoj takvoj, ako možemo kažemo, prostoriji ljubavi. Vi ste taj vaš profesionalni život nekako vrlo dobro uklopili u privatni život, a takođe... Počeli ste da nekako dolazite i u dodir sa prirodom, što je, pretpostavljam, neophodno kada je u pitanju na takva stresna profesija. Pa vaš suprug praktično veliki deo nedelje provodi u Stalaću, je li tako? Jeste, to je... Koliko kilometra, otprilike 200 kilometra od Beograda. To je negde oko 200 kilometra od Beograda. I šta on tamo radi? Pa on je sada, kao što znate, u penziji, znači manje je aktivan u ovom našem stručnom pogledu, ali zato tamo je vrlo aktivan tako što obrađuje baštu koju imamo. Imamo jedan voćnjak. Tamo je kuća njegovih roditelja u kojoj mi svi rado, mislim na decu i na mene, odlazimo kad god je to moguće. To su obično vikendi, slobodni dani. Meni lično je tamo veoma prijatno i kad god ugrabim slobodan trenutak, ja pobegnem. Kažem, ponekad dovoljno mi je samo da tamo odspavam jedan vikend pa da se nekako regenerisana vratim ponovo na posao. Inače, on je čovek, i to smo saznali, koji se bavio i drugim rizičnim zanimanjima, ako možemo tako kažemo, ili hobijima. Vozio je reli, jahao konja. To su takođe neke karakteristike po mnogima pravog muževnog muškarca. Da. To se vama dopada? Pa dopada mi se. Dopada mi se. Mada su sve te njegove aktivnosti bile intenzivnije u vremenu pre našeg upoznavanja. Verovatno su to već i sad bile godine kada i ta vrsta aktivnosti polako splašnjava, mislim na vreme našeg upoznavanja. Ali njegov je interes za sve oko njega veoma intenzivan, veoma živ. On je osoba koja se može sa puno strasti posvetiti potpuno oprečnim poslovima, da tako kažem. I svakom poslu kome se posveti, posveti se u potpunosti. On je već imao jedan brak za sobom, tako, i dvoje dece. Da li su deca možda bila kod vas? Da, kći je živela sa nama do svoje ude i zasnivanja svoje porodice. Vrlo je teško dobiti pravi osmeh od vašeg supruga, jer on kao verovatno profesor, autoritet i tako dalje, vrlo ozbiljno deluje i želi da deluje, pa smo iznudili ipak i tako nešto negde pred kraj našeg razgovora, pa da čujemo i vidimo. A jeste vi doživjeli tu potpuno pravu, prožimajuću ljubav? Pa, prožimajuću ljubav. Ja sam pomenuo da sam video lep film u kome je otac pitao budućeg muža svoje ćerke da li on ju voli ili mu se ona sviđa. Ako je samo voli, onda mu ne daje ruku svoje ćerke. Ona mora da mu se sviđa, znači fizički i tako. To bio vaš princip u životu, da vam se žene dopada i fizički? Moguće je ljubav u tom smislu da čovjek ženu i voli i da mu se sviđa u isto vrijeme. Ali je moguće da bude jedno od ta dve alternative. Kod vas je bilo jedno i drugo uvek? Ja sam bar tako osjećao da je to bilo uvek jedno i drugo. Eto profesora Nagulića sa jednim divnim osmehom, verovatno da pričate i o ovakvim temama kada ste zajedno, a ne samo o operaciji mozga. Kako da ne. Recite nam, eto, kako izgleda jedan razgovor o operaciji kada se vratite, evo, pred kraj emisije? Sada, kada on više nije u tom poslu? Pa, on vrlo često pita o tom radnom danu, šta je bilo, i ja mu rado pričam. Ali kada nije zainteresovan i kada ne želi da mu govorim, ja mu jednostavno to i ne pričam, odnosno ne bih želela da ga opterećem poslom koji obavljam sad u ovom trenutku. Ali, kažem, vrlo često on pita, interesuje ga.
šta sam radila, šta su ostale kolege radile i veoma je zainteresovana za nove postupke i metode koje radimo i kakve rezultate imaju te nove metode u primjeni. Tako da imam utisak da je njegov interes za struku i dalje vrlo, vrlo živ. Vi ste bili vrlo orijentisani jedno na drugo i da li ste uopšte imali vremena za ostali svet, s obzirom da ste se našli eto, da čak i u toj vašoj velikoj ljubavi prema pozivu? Imali smo, imamo još uvek. Naša orijentacija je uglavnom prema porodici, znate, našoj i njegovoj. Imamo i prijatelje sa kojima se družimo kad god je to moguće, tako da nađe se vremena. S obzirom da ste vi, dakle, ponavljam opet, prva žena neurohirurg kod nas, koliko još ima danas žena neurohirurga? Neposredno, pošto sam ja završila specijalizaciju iz neurohirurgije u ondašnjoj Jugoslaviji je završila doktorka Jezernik u Ljubljani, potom doktorka Margareta Kozlov u Zemunskoj bolnici koja i danas radi, a kod nas već imamo dve doktorke vrsne specijaliste u našoj struci, to su doktorka Danica Grujičić i doktorka Ljiljana Đorčić i jednu mlađu koleginicu koja se sprema, koja je sada na specijalizaciji, doktorku Lidiju Šarić. I kako ste vi prihvaćene od strane muških kolega? I to je bilo za mene iznenađujuće. Naime, ja sam predviđala da će biti otpora, međutim, ovde sasvim bez preterivanja mogu da kažem da sam jako dobro primljena i zato sam veoma zahvalna mojim kolegama, što zaista ni u jednom trenutku nikada nisam osetila bilo kakav ponižavajući element ili nešto što bi me stavljalo u situaciju da se osjećam manje vrednom u odnosu na njih. Naprotiv, uvek su mi pomagali, uvek su očekivali od mene ono što i od sebe samih očekuju. Znači, imali smo jedan apsolutno ravnopravan odnos i to je zaista tako, bez preterivanja. A kad kažete to od samih sebe očekuju, imam utisak da oni od sami od sebe očekuju mnogo, s obzirom kada smo razgovarali sa vašim suprugom, on je rekao, mnoge moje kolege bave se još raznim drugim zanimljivim stvarima. Recimo, profesor Nikola Sekulović se bavio lovom. Da li su i ostale vaše kolege, dakle muškarci takvi, koji se bave opet i neobičnim drugim hobijima, ako tako mogu da kažem? Pa, kako da ne? Gotovo sve moje muške kolege se bave nekom, koliko ja znam, nekom aktivnošću koja bi se tako mogla nazvati hobijem. Ima lovaca još, ima sportista, na duše to iz hobija. Pa i moje koleginice su aktivne u fizičkom smislu. Tako da mislim da je to nešto što je važno u našem poslu. Ja lično, ja se ne bavim aktivno, sem ukoliko izuzmem ove vikendske aktivnosti, hobi tipa, a mogla bih da kažem da je moja neka aktivnost u fizičkom smislu brzo hodanje. Naime, to je ono čega mi ne nedostaje u svakodnevnom životu. Inače, lično volim sport, volim plivanje. Tako da ponekad da nađem vremena malo za rekreaciju. Eto, koliko je energije, dakle, i u jednoj ženi, što u svakom slučaju mnogi muškarci u to sumnjaju. Vi ste zaista imali prilike u to da se uverite, a mi smo pokušali da razuverimo našu publiku i sigurno je da vi izazivate veliku radoznalost u društvima, jer u raznim društvima u kojima se pojavljujete, s obzirom na to što radite. I postaju razna pitanja, ali tako? Da, kako da ne. Prijatelji i oni koji vas ne poznaju. Kakva su to pitanja? Pa, to su pitanja da li možeš da izdržiš, pitanje kako si se opredelila, uglavnom kako je došlo do toga da se ja opredelim za neurohirurgiju. Zatim, kako sve to funkcioniše nadalje, kako organizujem svoj život i porodicu koja je brojna. Tako da, ja se trudim da im otprilike kažem ono što smatram da je najvažnije, a to je prvo, taj moj dolazak na neurohirurgiju je bio, tako reći, slučajan. Ostanak na neurohirurgije bio iz razloga zaista ljubavi prema pozivu. Poziv koji radim volim
i on me stvarno ispunjava veoma mnogo. Danas mi se čini da ne bih mogla ništa drugo da radim do onoga što radim. A potom je verovatno i ta vezanost za supruga, odnosno takav jedna zajednica, posao, kuća, svi smo tu na nekom istom planu, verovatno bio presudan za nekakvo moje izdržavanje, te nekakve pretpostavljene težine moga posla. Jedna harmonija koja se u svakom slučaju ogleda posle u operacionoj sali. Jeste, ali pošto je, koliko sam ja uočila poenta ovog našeg razgovora žena u neurohirurgiji, ja bih mogla da ponovim ponovo da je ženama mesto u neurohirurgiji. Neurohirurgija jeste težak posao, ali da ta težina ne anulira biološke karakteristike pola, mislim konkretno ženske karakteristike, žena u neurohirurgiji može biti i ostati prava žena. Tako da je to posao, kažem, podjednako pristupačan i ženama i muškarcima. A to što do sada nije bilo žena, mislim da je bila u prvom redu slučajnost, a u buduće neće biti, jer sigurno da će se predrasude razbiti, a i karakter posla će biti takav da će biti mnogo lakše raditi neurohirurgiju nego što se sada radi. Ja se nadam da smo mi barem ove naše tri predrasude od večeras razbili kod naše publike i pokazali smo eto da žena ne samo da je, kako kažu, lepši pol, nego da nije i slabiji pol. Ako se slažete sa mnom. Slažem se, potpuno. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Ja znam da vas čekaju sutra već nove operacije i šta možemo drugo da vam poželimo nego uspeh. Hvala vam najljepše. Prijetno, a eto, vi dragi gledalci, gledajte nas ponovo za dve nedelje u ovo isto vreme. Laku noć. Neurohirurgije, ali ja vam mogu reći onako kako ja to lično doživljavam. Ja uvek smrt pacijenta doživljavam kao poraz. Uteha da ste učinili sve što je bilo u vašoj moći jeste tu, ali nije dovoljna. Posebno je teško kada je u pitanju dete ili mlad čovek koji je tek započeo da radi. I to je upravo ono što je možda jedna od najvećih težina našeg posla. Ne toliko dugotrajnost rada, je li tako? Koliko najduže može da traje jedna operacija? Pa upravo to, da povežemo da li se uopšte može težinom meriti smrt deteta ili recimo jedan rad od pa i 15, pa i više sati u kontinuitetu u sali. To je nemerljivo. Težina u smislu težine posla. Znači, ta komponenta susreta sa smrću je vrlo, vrlo, vrlo teška. To se naravno individualno savlađuje u zavisnosti od osobe. Međutim, meni lično ona i dan danas podjednako teško pada kao i na početku mog rada. Vaš suprug kaže da vi gotovo nikada niste umorni i kada kažete da ste umorni, vi se odmorite za 15 minuta i to takođe kroz rad. Da li je to tačno? Pa, ja jesam i bivam umorna. I bilo bi dobro kad bih imala malo više vremena za sebe i za odmor u klasičnom smislu te reči, ali kad već ne ima vremena, a obaveze su tu, onda nekako gledam da to odmaranje bude kroz te obaveze koje su možda lakše po svojoj prirodi od posla kojim se bavim. Pa takođe kažu da ste vi žena koja ume i da napravi slatko, ali i da popravi neke aparate ili da namesti sijalice u kući, da li je i to tačno? Jeste. I to se dešava. Trudim se, da. Prva žena neurohirurg bavi se takođe i muzikom. Da li je zapostavila? I kada ste muzikom počela da se bavite? Muziku sam zapostavila, nekada sam se bavila. To je bila škola, niža muzička škola, Stanislav Binički na Senjaku.
Svirala sam harmoniku, klavirsku harmoniku i završila nižu muzičku školu. Ali već dugo se ne bavim, aktivno ne sviram, ali volim da slušam muziku. Još jednom ćemo čuti vašeg supruga i još jedno njegovo razmišljanje, pa da čujemo šta je to. Znate šta, mi smo vrlo često bili u stanju da mlađima, pre nego što počnemo sa njima da radimo, da ih obavestimo da smo mi plaćeni i iznajmljeni i upotrebni da popujemo. Da popujemo čovjeku, da mu stavljamo primedbe, da se ne slažemo, da mu kažemo neki put i nešto grublje i oni moraju biti spremni na to. Mirjana je bila vrlo spremna da prihvati takve postupke. I to je tajna njenog uspeha, što je ona retko reagovala, kao što se to moglo desiti, recimo svuče rukavice, baci rukavice, kaže ja idem, napuštam, neću da budem više tu. Potrebno je mnogo puta malo ovako uraditi protiv sebe, protiv svog raspoloženja, protiv svog ponosa. Ponos je lepa stvar, ali ponos u poslu, naročito kada se taj posao obavlja delikatno, napregnuto, kroz duge sate, tu ponos otpada. Morate da se priklonite i da savete primite ili da ih uzmete tako da se to ne primeti, ali da budete vi taj koji je drugi po redu, a ne prvi, odnosno taj koji prima savet i koji se priklanja. Ovako je to u vašem profesionalnom životu, međutim, nas zanima takva emisija, kako je to u privatnom životu. Da li je i tu popovanje prisutno kada je vaš suprug u pitanju ili možda popujete vi? Ne. Popovanje ovakvog tipa nije prisutno u privatnom životu. Nije ni prisutno moje popovanje. Mislim da je to jedan krajnje odnos, dve potpuno zrele individue sa svojim shvatanjima, mišljenjima koji su u najvećoj meri međusobno poklapaju i otuda naše slaganje, ali svako ima svoj način ili dobar deo toga je specifičan za svaku ponosu. On je nama rekao, to nismo snimili, ali da ste vi zapravo njega možda i nadmašili. Da li vi imate taj osjećaj i da li stvarno mislite da on tako misli? Kada je postao u pitanju? Pa on je to par puta rekao, ali ja mislim da je to njegovo supružničko preterivanje. O tome neka sude drugi. Ja to ne bih rekla. Možda da iskoristim ovaj trenutak da kažem, mislim da to nije samo moje uverenje, nego i uverenje kolega moje generacije, da ono što je činila generacija moga supruga se može u pravom smislu opisati rečima herojska neurohirurgija. Zašto herojska? Pacijenti su jako dobro u to vreme operisani i sudeći po onim tehnološkim mogućnostima koje su oni imali, jer tehnologija je za naš posao, kao što sam naglasila, vrlo prisutna, pacijenti su jako, jako dobro operisani i lečeni i kada se sve to poredi sa onim što mi danas imamo, može se apsolutno reći da su oni bili majstori svog zanata. A kako će se ceniti naš posao, vidjet ćemo od onih mlađih koji iza nas dolaze. Mi smo vas upoznali u vašoj radnoj sobi. Ta radna soba bila je nekada radna soba vašeg supruga. I zapravo vi ste se tu upoznali. Da li vam to često pada na pamet? Da, veoma često. Sve me podsjeća na taj prvi susret. Vi ste također... To je najdraža prostorija na neurohirurškoj klinici za mene. To sam zaista osetila. Imali smo prilike da osetimo i taj osmeh i fotografije su tu prisutne, tako da u stvari vlada to prijatno osjećanje i za prisutne kada se nađu u jednoj takvoj, ako možemo kažemo, prostoriji ljubavi. Vi ste taj vaš profesionalni život nekako vrlo dobro uklopili u privatni život, a također počeli ste da nekako dolazite i u dodir sa prirodom, što je, pretpostavljam, neophodno kada je u pitanju na takva stresna profesija. Pa vaš suprug praktično veliki deo nedelje provodi u Stalaću, je tako? Jeste, to je... Koliko kilometara, otprilike 200 kilometara od Beograda? To je negde oko 200 kilometara od Beograda. I što on tamo radi? Pa on je sada, kao što znate, u penziji, znači manje je aktivan u ovom našem stručnom pogledu, ali zato tamo je vrlo aktivan tako što obrađuje baštu koju imamo. Imamo jedan voćnjak. Tamo je kuća njegovih roditelja.
u koju mi svi rado, mislim na decu i na mene, odlazimo kad god je to moguće. A to su obično vikendi, slobodni dani. Meni lično je tamo veoma prijatno i kad god ugrabim slobodan trenutak, ja pobegnem. Kažem, ponekad dovoljno mi je samo da tamo odspavam jedan vikend, pa da se nekako regenerisana vratim ponovo na posao. Ja, Toni je čovek, i to smo saznali, koji se bavio i drugim rizičnim zanimanjima, ako možemo tako kažemo, ili hobijima. Vozio reli, jahao konja. To su takođe neke karakteristike po mnogima pravog muževnog muškarca. Da. To se vama dopada? Pa dopada mi se. Dopada mi se, mada su sve te njegove aktivnosti bile intenzivnije u vremenu pre našeg upoznavanja. Verovatno su to već i sad bile godine kada i ta vrsta aktivnosti polako splašnjava, mislim na vreme našeg upoznavanja. Ali njegov je interes za sve oko njega veoma intenzivan, veoma živ. On je osoba koja se može sa puno strasti posvetiti potpuno oprečnim poslovima, da tako kažem. I svakom poslu kome se posveti, posveti se u potpunosti. On je već imao jedan brak za sobom, tako, i dvoje dece. Da li su deca možda bila kod vas? Da, kći je živela sa nama do svoje ude i zasnivanja svoje porodice. Vrlo je teško dobiti pravi osmeh od vašeg supruga, jer on kao verovatno profesor, autoritet i tako dalje, vrlo ozbiljno deluje i želi da deluje, pa smo iznudili ipak i tako nešto negde pred kraj našeg razgovora, pa da čujemo i vidimo. A jeste vi doživjeli tu potpuno pravu prožimajuću ljubav? Pravu prožimajuću ljubav? Ja sam pomenuo da sam video lep film u kome je otac pitao budućeg muža svoje ćerke da li on ju voli ili mu se ona sviđa. Ako je samo voli, onda mu ne daje ruku svoje ćerke. Ona mora da mu se sviđa, znači fizički i tako. Je to bio vaš princip po životu, da vam se žene dopada? Znači, i fizički? Moguće je ljubav u tom smislu da čovjek ženu i voli i da mu se sviđa u isto vrijeme. Ali je moguće da bude jedno od ta dve alternative. Kod vas je bilo jedno i drugo uvek? Ja sam bar tako osjećao da je to bilo uvek jedno i drugo. Eto, profesora Nagulića, sa jednim divnim osmehom, verovatno da pričate i o ovakvim temama, kada ste zajedno, a ne samo o operaciji mozga. Kako da ne. Recite nam, eto, kako izgleda jedan razgovor o operaciji, kada se vratite, evo, pred kraj emisije. Sada, kada on više nije u tom poslu? Pa, on vrlo često pita o tom radnom danu, šta je bilo, i ja mu rado pričam. Ali kada nije zainteresovan i kada ne želi da mu govorim, ja mu jednostavno to i ne pričam, odnosno ne bih želela da ga opterećem poslom koji obavljam sad u ovom trenutku. Ali, kažem, vrlo često on pita, interesuje ga šta sam radila, šta su ostale kolege radile i veoma je zainteresovan za nove postupke i metode koje radimo i kakve rezultate imaju te nove metode u primjeni. Tako da imam utisak da je njegov interes za struku i dalje vrlo, vrlo živ. Da li ste bili vrlo orijentisani jedno na drugo i da li ste uopšte imali vremena za ostali svet, s obzirom da ste se našli, eto, da čak i u toj vašoj velikoj ljubavi prema pozivu? Imali smo i imamo još uvek. Naša orijentacija je uglavnom prema porodici, znate, našoj i njegovoj. Imamo i prijatelje sa kojima se družimo kad god je to moguće, tako da nađe se vremena. S obzirom da ste vi, dakle, ponavljam opet, prva žena neurohirurg kod nas, koliko još ima danas žena neurohirurg? Neposredno, pošto sam ja završila specijalizaciju iz neurohirurgije u ondašnjoj Jugoslaviji je završila doktorka Jezernik u Ljubljani, potom doktorka Margareta Kozlov u Zemunskoj bolnici koji danas radi, a kod nas već imamo dve doktorke vrsne specijaliste u našoj struci, to su doktorka Danica Grujičić i doktorka Ljiljana Đorčić i jednu mlađu koleginicu koja se sprema, koja je sada na
specijalizaciji doktorku Lidiju Šajić. I kako ste vi prihvaćene od strane muških kolega? I to je bilo za mene iznenađujuće. Naime, ja sam predviđala da će biti otpora. Međutim, ovde sasvim bez preterivanja mogu da kažem da sam jako dobro primljena i zato sam veoma zahvalna mojim kolegama, što zaista ni u jednom trenutku nikada nisam osetila bilo kakav ponižavajući element ili nešto što bi me stavljalo u situaciju da se osjećam manje vrednom u odnosu na njih. Naprotiv, uvek su mi pomagali, uvek su očekivali od mene ono što i od sebe samih očekuju. Znači, imali smo jedan apsolutno ravnopravan odnos. I to je zaista tako, bez preterivanja. A kad kažete to od samih sebe očekuju, imam utisak da oni od sami od sebe očekuju mnogo, s obzirom kada smo razgovarali sa vašim suprugom, on je rekao, mnoge moje kolege bave se još raznim drugim zanimljivim stvarima. Recimo, profesor Nikola Sekulović se bavio lovom. Da li su i ostale vaše kolege, dakle muškarci takvi, koji se bave opet i neobičnim drugim hobijima, ako tako mogu da kažem? Pa, kako da ne? Gotovo sve moje muške kolege se bave nekom, koliko ja znam, nekom aktivnošću koja bi se tako mogla nazvati hobijem. Ima lovaca još, ima sportista, do duše to iz hobija. Pa i moje koleginice su aktivne u fizičkom smislu. Tako da mislim da je to nešto što je važno u našem poslu. Ja lično, ja se ne bavim aktivno, sem ukoliko izuzmem ove vikendske aktivnosti, hobi tipa, a mogla bih da kažem da je moja neka aktivnost u fizičkom smislu brzo hodanje. Naime, to je ono čega mi ne nedostaje u svakodnevnom životu. Inače, lično volim sport, volim plivanje. Tako da ponekada nađem vremena malo za rekreaciju. Eto, koliko energije, dakle, i u jednoj ženi, što u svakom slučaju mnogi muškarci u to sumnjaju. Vi ste zaista imali prilike u to da se uverite, a mi smo pokušali da razuverimo našu publiku i sigurno je da vi izazivate veliku radoznalost u društvima, jer u raznim društvima u kojima se pojavljujete, s obzirom na to što radite. I postaju razna pitanja, ali tako? Da, kako da ne. Prijatelji i oni koji vas ne poznaju. Kakva su to pitanja? Pa, to su pitanja da li možeš da izdržiš, pitanje kako si se opredelila, uglavnom kako je došlo do toga da se ja opredelim za neurohirurgiju. Zatim, kako sve to funkcioniše nadalje, kako organizujem svoj život i porodicu koja je brojna. Tako da, ja se trudim da im otprilike kažem ono što smatram da je najvažnije, a to je prvo taj moj dolazak na neurohirurgiju je bio, tako reći, slučajan. Ostanak na neurohirurgiji je bio iz razloga zaista ljubavi prema pozivu. Poziv koji radim volim i on me stvarno ispunjava veoma mnogo. Danas mi se čini da ne bih mogla ništa drugo da radim do onoga što radim. A potom je verovatno i ta vezanost za supruga, odnosno takav jedna zajednica, posao, kuća, svi smo tu na nekom istom planu, verovatno bio presudan za nekakvo moje izdržavanje, te nekakve pretpostavljene težine moga posla. Jedna harmonija koja se u svakom slučaju ogleda posle u operacionoj sali. Jeste, ali pošto je, koliko sam ja uočila poenta ovog našeg razgovora žena u neurohirurgiji, ja bih mogla da ponovim ponovo da je ženama mesto u neurohirurgiji. Neurohirurgija jeste težak posao, ali da ta težina ne anulira biološke karakteristike pola, mislim konkretno ženske karakteristike. Žena u neurohirurgiji može biti i ostati prava žena. Tako da je to posao, kažem, podjednako pristupačan i ženama i muškarcima. A to što do sada nije bilo žena, mislim da je bila u prvom redu slučajnost,
a u buduće neće biti, jer sigurno da će se predrasude razbiti, a i karakter posla će biti takav da će biti mnogo lakše raditi neurohirurgiju nego što se sada radi. Ja se nadam da smo mi barem ove naše tri predrasude od večeras razbili kod naše publike i pokazali smo eto da žena ne samo da je, kako kažu, lepši pol, nego da nije i slabiji pol. Ako se slažete sa mnom. Slažem se, potpuno. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Ja znam da vas čekaju sutra već nove operacije i šta možemo drugo da vam poželimo nego uspeh. Hvala vam najljepše. Prijatno, a eto, vi dragi gledalci, gledajte nas ponovo za dve nedelje u ovo isto vreme. Laku noć.